Pozdrav dragi moji, vi ste na Joškinom kanalu. Danas pravimo kolač namenjen baš vašoj djeci po imenu Barni. Idemo! Od sastojaka je potrebno 3 jaja, 3 kašike šećera, 3 kašike brašna, kakao ako želite da vaš kolač bude brown, ulje za podmazivanje kalupa i krem ako želite da kolač bude još bolji. Jaja mutimo sa šećerom. Dodajemo brašno i nastavljamo još malo da mutimo. Zatim kola odvajamo. Gledamo koliko želimo da nam bude kolač brown. Može još malo. To je sasvim dovoljno, pola. Vi ako ne želite da bude brown, nemojte, može samo žuto. Zatim podmazujemo kalup. I krećemo. Idemo ovako. Zatim stavljamo krem. Dovoljno je samo malo. Nemojte mnogo da punite. Ovo je sasvim dobro. Evo vidite kako izgleda. Stavljamo da pečemo na 180 stepeni jedno 10-15 minuta. U zagrejanoj regni naravno. Barni kolač je gotov, predivan. Napravite vi vašim mališanjima, bit će oduševljeni.
Ako vam se svidio ovaj video, bacite like i subscribe na moj kanal.